A mi smo bile devojčici i ono školu završili. Sad idemo mi u Čarapar, šalju nas u Čarapar. A mi kažemo, nećemo. Idemo mi, kažem, tamo u Korparu. Tamo ima zvučnik. To su svi smejali kad sam ja pričala. I išli smo i tako da su nas Švabe učili zanat. To je njihov. Bili su jako dobri majstori. Ja sam volila Korparu i danas uvek je volim. Sad je Korpara srušena, verujte da sam ja zaplakala za njom. Ali volela bih da se ponovi, čak bi se prijavila u ovim godinama da idem koji sad, da ih učim besplatno. Verujte da ih naučimo te ženske artiklove i sve. Pa evo imam te tu korpice, ja to baš čuvam ko nema da ih upotrebljam. Baš za uspomenu, onako metnem negde gde mi se sviđa.